Ćao svima, danas ćemo malo za promenu da se igramo na ovom kanalu, znači dobio sam Just Cause 4 i također sam dobio i ovu mini mapu, to jest kao kartu, da se vidi gde šta sve ima, tako da ćemo mi malo ići po mapi da vidimo kako tu sve izgleda, zato što je grafika zaista jako dobra, a i generalno da vidite kako uopšte izgleda Just Cause za vas koji niste igrali, a za vas koji ste igrali da vidite kako izgleda najnoviji Just Cause. Pa hajde da krenemo, znači u suštini najlakše objašnjenje za vas koji niste nikada igrali Just Cause je kao GTA 5, ali mnogo luđi. Tako da, jako je zabavna igrica. Recimo, šta možete da radite? Možemo sad ovdje da skočimo i sad možemo padobran da imamo ili možemo da imamo onaj kao wingsuit i onda možemo da letimo. I to pogledajte, znači grafika je zaista onako, zaista jako lepi prizori. Ajde malo da se spustimo dole. Idemo ovdje, znači malo ćemo posle ići na mapu čisto da vidite šta sve može. Ajde da se spustimo. Pored ovoga što možemo koristimo ovaj wingsuit i padobran, znači možda još zanimljivije je grappling hook, tako da šta možemo radimo, recimo možemo da bacimo, recimo kao što je bilo u Assassin's Creedu, ono se penjete u zgrade, tako da možemo to i ovdje, vidite, uzmemo ovako i popnemo se na zgradu, dobro, ja to sad baš nisam najbolje izveo, ali evo, ali također možemo i da privlačimo, znači, ljude ili šta god, tako da recimo možemo onaj kombi i da ga pustimo ovdje i vidite onda ga privlači. Također imamo i ove balone, tako da može da poleti kombi, pogledajte, sad stavimo ovo, evo ga još jedan i ode kombi, znači to isto možemo da radimo i sa ljudima, tako da evo kako to izgleda. Sad ću da zakačim na ovog i na ovog da polete oboje. Opa, nisam lepo. Evo ga. I odoše. Naravno možete i da vozite automobile, samo priđete, kliknete E i to je to, idemo. Naravno možemo da vozimo i brodove, i avione, i helikoptere, znači zaista ima puno toga što može da se radi. Možemo i da iskočimo, naravno. I ajde dođemo sad na ovaj brod malo, da vidimo šta tu ima. Možemo čak i brod da vozimo. Evo, izbacili smo ovu ženu što je vozila, sravno je bilo. Inače, jedno tamo se bore. To ćemo sad pričati, znači, o tome malo. Ajde idemo, znači, na jedan i evo je mapa. Znači, pogledajte vi kolika je ova mapa. Ovdje imamo i pustinje, imamo i planine i sneg, pa imamo ovdje, znači, imamo naravno okeane, reke, jezera, zelenila. Znači, zaista imamo puno toga zanimljivog. I naravno imamo kao i u svakim drugim open world igricama, imamo, znači, misije koje možemo da idemo da radimo i tako dalje. Inače, mi se borimo protiv protivničke vojske, da tako kažemo, i osvajamo, znači, ove regije od njih. Tako da, recimo, evo, ako osvojimo ovu, dobijemo ovaj SMG2, ako osvojimo ovo, dobijemo ovaj neki dobar auto, ako osvojimo ovo brod, ajde vidimo ovdje šta ćemo da osvojimo, znači, evo, neka puška, znači, ono, uvek tank dobijemo ako ovo osvojimo, odlično. Tako da, eto, ono, imamo, znači, kao što vidite, dosta toga i naravno možemo podešavamo ovdje grappling hook, onaj, znači, koliko će jako da privlači, pa da li da diže sa onim balonom ili ne. Tako da, zaista, onako, imamo dosta zanimljivih opcija, jako je zanimljiva igrica, bukvalno čak i ovako, samo da igrate. A ovdje vidim neki vojni brod, tako da, ajde mi da dođemo tu. A uzeli smo od protivničke vojske brod i sad možemo pucamo. Opa, možemo i da letimo. Evo, ajde da im uništimo ako možemo uopšte, ovo je tank neki, ne znam da li može se ono uništiti sa ovim. Može, evo, uništili smo. Evo, ubijamo ih. Inače, ta protivnička vojska se zove Black Hand, čisto da znate. Ali dobro, znači, inače imam i snajper. I evo, možemo da ovdje da ih rokamo, ajde roknemo ovog. Ode. I možemo naravno da dođemo ovdje pa da se pridružimo u borbi. Inače, kako ih ubijate, tako da obijate te neke poene i onda možete da obijate nove skvadove. Evo ga. I tu, znači, pucate na njih, ono kada vidite, evo, ubili smo nekoga.
Ajde da ubijemo još nekoga, pa ćemo onda da idemo na misiju neku da radimo, da vidite kako i to izgleda. Samo da nađemo nekoga koga ćemo da ubijemo. Opa! Ja mislim da me to ova moja zveknula. Evo ga, ni tank. Evo ga. Ode. Evo ovdje ćemo da uradimo misiju. Ajde, treba da dođemo sad do toga. Sad naravno ne bi pešačili do tamo, naći ćemo neki auto ili motor ili šta god. Mada kako je krenulo izgleda ću pešačiti. Mislim, evo ima ovaj ogromni ovdje kamion, da vidimo da li možemo njega da vozimo. Mislim da možemo. Možemo. Vidi koliko je ovo čudo. Ovo je ozbiljna mašina, bok te mazo. Opa, evo ih neprijatelji. Eto, ubili smo ih. Taman ćemo da uzmemo ovaj auto, ne znam kako su prošli ovo, da? Zato što ovo bi trebalo da je moja teritorija. Ali dobro, ajde idemo. Imamo ovaj kao buggy. Aha, to je zato što smo me pronašli gde sam i onda su javili odmah i sada me kao jure. Zato što sam im javno neki veliki trn u oku. Inače, lik sa kojim igrate se zove Rico. I njega taj Black Hand mnogo mrzi, a Black Hand je ta vojska. Opa. Inače, mnogo mi je zeznuto da se naviknem, zašto sam navikao da mi je na Space-u kočnica, to je stručna kočnica, a ovdje kad stisneš Space, izletiš iz automobila sa padobranom. Tako da, evo sad ćete vidjeti kako to izgleda. Evo ovako. Mislim, meni je sad ovo taman odgovaralo, zato što lepo mogu da dođem do ovde. Da, omašio sam. Evo ga. Start the mission. Jedna od dobrih stvari ove igrice je što ne možete preskočiti ove dijaloge, tako da morate pratiti priču da vidite šta se dešava. S obzirom da, a kada ne pratite priču, ne možete toliko da se uživite u igricu. Tako da, ništa, ajde idemo da tražimo. Idemo, znači, ovdje gde nam govori. Ajde. Vratno ćemo morati nekoga da bijemo malo. Opa, evo ga prvi. Kad me prije našao? Ode. Opa, omašio sam ga. Ode i on. Ajde vidimo ima li ih još. Evo ga. Mislim da sam ih sve roknuo. Tamo malo municije. Opa, evo ga još jedan. Znači imate da držite tab i to vam je kao skener. Bukvalno tipa kao u ovom, u Assassin's Creedu onaj Eagle Vision. Tako da evo ga ovdje weapons crate, ajde vidimo šta imamo unutra. Ovdje imamo strelice. Znači imamo neku kao bazuku, to jest RPG. Onda shotgun i SMG. Ne treba mi ništa od ovoga, tako ću preskočiti. I ajde da dođemo ovdje da vidimo šta kaže. Aha, moramo s druge strane. Dobro, ništa on sad tu nama priča, nešto. Dobro, ajde, možemo sada da otvorimo ovo. Znači, vidite, stavili smo ono da privlači. Fly the ultra flight. A sad ćemo morati da vozimo ovaj aviončić. I što, ulazimo u avion i ajmo. Prošao neki oštećeni helikopter. Inače ovdje je jednoga i lovac tamo. Znači ima lovaca helikoptera. Zaista ima brdo toga da se vozi ovdje. I pogledajte grafika. Znači ono zaista sve izgleda jako lepo. Ovako ćemo. I onda ćemo jednostavno sa padobranom da sletimo dole. Pogledajte ova rupčaka kolika je, bog te mazu. Evo, stigli smo, sad ćemo s ovim profesorom da se družimo, će nam kaže šta treba da radimo. Ok, profesor nam je rekao da idemo ovdje. Ništa, moramo neku polugu da povučemo. Ajde da vidimo.
That sounded like Evo ga. something. I see it. A giant head. Rico, follow it. I Da možemo da je zaustavimo. This is going to be. Haha, zaustavili smo je. Svaka nam čast. Ali mislim da treba da pratimo zapravo ovo. Tako da sam je pustio. Vjerojatno treba ovu loptu da stavimo tu, a? It's a giant lock, Rico. The UMA is the key. Can you use the retract to get the UMA to the mechanism? Evo ga. Šta se sad desilo? Something happened. That means Izgleda smo prošli ovu misiju, nije bila nešto pretjerano teška. Inače, kad bi ovaj avion tipa dovoljno blizu mene prošao, mogu bi zapravo da se nakačim sa ovim mojim grappling hookom na njega i da mu otmem avion, ali je previše daleko sad pa ne mogu. Tako da ništa, idemo da tražimo neki avion. Opa, čujem neki helikopter. Evo ga. Evo ga. Gledaj sad. Opa. Evo, uzeli smo helikopter. Tako da, ajde idemo malo da vidimo kako izgledaju još ostali delovi mape. Tek sad sam provalio, znači imamo sirenu na helikopteru i to pogledajte kako se, to čujte kako se čuje. Do jaja. Znači, evo ih ove snegom zavejane planine. Slučajno sam stisnuo escape. A, našli smo neki autić. Tako da idemo u potragu za avionom. Ili helikopterom. Opa. Idemo u ovaj jedan veliki grad koji se zove Nueva Voz. Mislim da je to najveći grad, mada možda i nije s obzirom da ima puno gradova. Gledam sad ovu mapu što sam dobio, tako da ćemo ići tu. To je inače po ovoj mapi ovde dole. Evo ovde, znači ovo je najveći grad. Ništa, sad samo pratimo putokaz. Ja, vidi ovo, imamo i blimp. Evo, vidi se ovde bore moji. Samo udrite. Mi idemo u grad. Možemo i da menjamo kamere, tako da ono, ako vam je lakše ovako da vozite. Ja volim ovako, tako da ću ostaviti ovu kameru. Ovo je neka vojna baza izgleda, a? Opa. Odoše gume. Begaj dok ne eksplodira. Ajde da uđemo u ovo. Možda uspemo nađemo ovdje neki avion, a? Jo, čekaj, ono tamo je mnogo zanimljivije. Ali ne možemo pucamo, da bismo pucali moramo onako da kao promenimo poziciju. I sada možemo pucamo. Ajde da poubijamo ove ovdje. Ove kola ćemo da im uništimo. Da ovo ovdje možemo da hakujemo ove kao odbrane. Još uvijek nisam provalio šta tačno to radi. Ali u suštini možda je to neki kao ono odbrana, ono tipa da puca na avione. Tipa ako priđete avionom, ako hakujete, tipa sad ovdje mogu pređem i neće više puca na mene. Možda grešim. U suštini ova igrica je nekako kao između GTA 5 i Assassin's Creed, onako tako nekakav vibe imam. Ne, definitivno nema aviona, tako da sam se zeznuo. Mada tamo mi govori da vidite ono neki checkpoint, tako da možda ako to nešto uradim, možda ću to da osvojim, a? Sad ćemo da vidimo šta je ovo. Prilazimo polako. Opa. Ovo je posao za snajper. Opa, mašio sam ga. Oh, fuck. Kako si preživao Gromta stuko? Čekaj da uzmemo ovo, možda ima municija. Nema.
Oslobodili smo neke ljude, tako da sad se zajedno borimo. Tako je, bre, rokajte. Šta je, bro? Evo ti ga. Ja, vidi ga tamo, snajperica. Čekaj. Ode. Eto, vidite, krenuo sam samo u grad, znači. Krenuli smo u grad, a evo, završili smo u borbi ovde. Ja, imam samo još jedan metak. Evo, ovo je naš, ja mislim. Došao je po ove. Inače, ovo sa ovim grappling hookom ispadne brže nego ovi što su išli ovim kolima. Jag, helikopter. Uzeli smo ga. Dobre, idemo. Idemo 272 km na čas ka gradu. Ništa, bukvalno samo ćemo još da vidimo kako izgleda taj grad i to će biti to. Verovatno ću nastaviti da snimam Just Cause 4 na ST Gaming. Ako želite, vi pišite. I ako želite, kažete šta biste želeli da snimimo. Da li hoćete više ovako nekog zezanja po mapi ili tipa da prelazimo misije ili šta već. Gleda tamo definitivno neki tornado kao. Ju! Pogledajte. Ne znam da li da... Mislim, neću dođem da nas ne bi ubio, pošto nećemo onda doći do grada nikada. Ja, vidi ga. Ništa, mislim da se vidi grad, da je iza ove ovde planine, vidite ono tamo što viri neka građevina. Inače imamo brdo ovih malih gradića kao Selca ili šta već. Evo ga. Znači imamo neke velike zgrade, imamo onaj stadion. Nueva Voz se zove ovaj grad. I znači kao što vidite, generalno ceo Just Cause, znači nije uopšte napravljen tako sad da on kao bude nešto ultra realan, nego da bude zabavan, tako da ono imate vozite brdo toga. Vidi ga ovaj autić. O, fića, ladno fića, vrate. Mislim, ono, nije 100%, ali definitivno mislim da je inspiracija za ovaj auto bio fića. Baš super. Znači, šta sam rekao, znači, nije uopšte, mislim, poenta ovde bila da ovo izgleda sve super realno i ne znam ja šta, nego da bude zabavno. I zato imate toliko toga da vozite, ono, od oklopnih vozila, tenkova, aviona, helikoptera. Znači, ono, mogu misliti šta još sve nisam... Šta me tek sve čeka, zato što ja sam u suštini tek počeo da igram ovu igricu. Ja igram možda tek nekih 2 sata, ako i toliko. Znači, eto kako izgleda i ovaj grad. Super je. Ček da vidimo, ajde, ćemo se popnemo negda. Ajde se popnemo na ovu zgradu. Evo nas. Popeli smo se na zgradu, da vidimo pogled odavde. Ju, pa gledaj, još kao zalazi sunce. Mislio sam da će biti možda ovde nešto zanimljivo da se vozi. Nešto sakriveno. Ali nema. Tako da eto ljudi, to je Just Cause 4. Znači zaista je jako zabavna igrica. Tek me čekaju da vidim kakvih sve misija ima, šta sve može da se vozi, da se radi itd. Tako da ništa, eto, vi pišite da li želite da nastavim da snimam na ST Gaming i ako da, šta biste više želeli, ono, da li više kao walkthrough, onako da idemo kao redom misije ili više onako da bude zezanje, čisto. Tako da, to je to.